Dobar. Ma malo. Čovjeka, čovjeka akcija. Šta radiš? Radiš malo. Miš još koliko? A imaš malo ramova i ručke ovdje iskopati. Koliko sati? Pa mislim da je prošlo 10. 10 i 10 možda. Sad ću ovdje gotovo. I sad i po. Gdje si rekao da treba ručke iskopati? E, tu. Čovjek, koliko tu ima? Ima 20, samo ima 4 su unutra ubačene. Ručke sa dve strane, jel? Da, da, ovaj neće sa prednje strane da bude iskupan. Nema šanse neškadi kad u kuću. Već. Biće valjda ovog dana gotovo. Ovdje ne znam. Šta imaš tu? Imaš. Aha. A u ovim džakovima vamo? Isto bočne, a mi završene za farer i ovjer. Tako ti nije nagomilo. Tako mora. Kako imaš s jedne strane jedne vamo druge, a ove iz džaka vadiš, jel? Ne, ne. Tako mi ide najbrže. I heftaš tako je. Ovo si sad počeo ramove, jel ovo što je dole, to ti je urađeno, nemaš nigde složeno, to je to što su... No, nastavcima, ono složeno. Donja dva nastavka. Koliko? Donja dva nastavka. Aha. Čekaj, to ti već imaš brojčano, tačno koliko ti treba za sve? O, ne, za sutra mi treba samo 100. Aha, aha. Ajme još jedna. 50-ak da skucam i onda ćemo iskopati taj rupe u krk. Koliko ti brzo ide kopanje ti ručki? Šta je ovo? 20 minuta. To ti prinao sebe onu tezlicu od sa pijace? Da, da, da. Od meda? Ma, da, da sam ovo savjeti. Ma, je, bolje ti je tako. Što ti mene ovako snima do uveče? Do stvari, do uveče. do sutrašnjeg dana. Do ujutro. Ostajemo ovdje dok ne završiš.